spisak pominješ. Kakav ti je zanim? Pa kakav spisak, objasnim, kakav spominješ? Snimaj ovo, su molim. Ko je spominio spisak? Ko je spominio spisak? Pa gdje ti je spisak? Pa snimljen si da... Pa gdje ti je spisak? Pa snimljen si da vičeš šta je problem, ima ih na spisku. Kakvom spisku? Kakvom spisku? Pa pitaj vam... Spomenuo si imena si spomenuo. Znači, nemoj da lažeš. Nemoj da lažeš. Koje ime sam spomenuo? Ja lažem. Ajde, snimite, koje sam ime spomenuo? Ja lažem. Ilić. Koje ime spomenuo? Ilić, Ilić. Nemoj da lažeš. Bogdan, Slobodanka Ilić. Nemojte da lažeš. I zdravo se na ljude i pitao šta je problem. Nemojte da lažeš. I Preža, Predrag, Preža, Predrag, Preža. Sram te bilo. Predrag, Preža. Sram te bilo. Nemaš pravo da galamiš na mene. Pa nemaš pravo to da radiš. Nemaš pravo to da radiš. Ja sam donosio hranu ovdje ljudima. Koju hranu? Spisak za hranu. Aha, dobro. Aj samo... Spisak ljudi sa hranu. Aj samo nemoj to da radiš. Ti pokažem spisak za hranu. Samo nemoj da radiš to više. Hranu i vodu. Samo nemoj da radiš to više, sve u redu. Spisak za hranu i vodu i nemaš pravo da galamiš na mene. Ti si budući kandidat za odbor. Biračko mesto broj 6. Nemojte da lažete i da snimate